Najbolj pozitiv. Samo ti, ne puni. A ja diljam, ju, tu malo cigarku, a ja diljam. Ruri, mama, volim vas, mladine Filipe. Ajde za sto, ljudi. Dobro, Marko. Možeš, divna, izvoli. Sreće rođen mom bratu Zlatanu za rođendan. Zlatan? Bravo! Rođendan. Samo da kažem da Aleksandri Momčilović nije dobro povraća, tako da ne može da prisustvuje sastanku. Ajde, sedite, naučenje. 51. Ajde. Ko mi je ovde istakao klupu? Ne znam. Ološi, prljavi, šugavi. Ko je pušio kuc, sve te ukarala. Naravno. Ide sedi. Slađa kad ga puši, Martina se ruši, dok je ona na kari, gledaju drugari. Alo! Slađa lazi. Trebam da čitam pismo. Nije citarne! Čekaj, Milan Vračević da otkrije. Citarne, pismo! Ade! Dečo, koji bre da pročitaš? Meni to nije zanimljivo, stvarno. Ne, dragi zadrugari, vreme je da čujemo ko je po vama najemotivnija osoba u zadruzi. Neka svako od vas ustane i kaže ime tri zadrugara koji su po njemu najemotivniji od svih vas. Morate obrazložiti svoje mišljenje i navesti razloge zbog kojih ste se odlučili na takav izbor. Ne možete navesti sebe, morate navesti tri najemotivnije osobe, a odgovori da ne znate i slično su neprihvatljivi. Sada je vreme da počnete i da čujemo ko će i zbog čega poneti titulu najemotivnijeg zadrugara. Pozdrav, veliki šef! Izvini, vođo, mogu li samo da odem, da se preobujem? Možeš. Hvala ti.